Evo dakle, momci, izvinite, zaista, malo sam kasnije kutije zganjao, sad vjerujemo utiske sa večerašnje utakmice. Govorit će trener Jugovića, Predrag. Ipak radi se Stojanović, pomoćni trener i pravar, a bit će Milovanović i Vlado Matić. Zamet u pasu, prvo Travaru dajmo reč. Pa ništa, prije svega čestiti domaćoj ekipi. Po meni je jedna dobra ekipa, i mislimo da smo šta tražimo, učimo generalno i pobjeda sezone. Znači, mi se usmereni na sljedeće kolo, što nam je biti i ne biti. Ti čovjek u tekmice, ne znam šta se on kaže, igrala se dosta brzo. Mi smo pratili koliko smo ulika i tam. I to je to, što ne kaže. Evo, čuli smo Strahinju, da čujemo sada Filip. Isto, znači, da se četvrti ekip Jugovića. Ispoštovali smo sve dogovore iz mačionice, borili smo se 60 minuta, svaku loptu smo skakali na glavu, što odlikuje neke odlične ekipe u rangu Lige šampiona. Skakali smo svaku loptu, ništa, sve čestiti još jedno. Nastavimo sad, priklamo se za ekipu Vojvodine i da ovom sezonu završimo neporaženi dalje. Imate li pitanje za igrača? Ne, momci, možete na nama ostaje struka, pa kao i više prvo gostima daje na reč, pa da čujemo da vam se na reč. Ništa, ja bi se zahvalio jednom kolegi Matiću na ovoj veri korektne ligi u ovom trenutku, kao što rekao moj igrač. Velika razlika za vlastnike i igrača. Nama prvenstvo je cilj i ova utakmica bila kao neka priprema utakmica za utakmicu prve polusezone koja je sljedeće subote protiv Stolca. Niko traži našu šansu da uzme ta dva goda i da pokušamo da ostavimo na taj opstanak u ligi. Tako da još jedno sve čestitke njima i želimo se nadu da bi jesu. Čuli ste Vladu, su preostalo čujemo još Vladan Matić. Dobro večer svima, prvo da čestitam ekipi Jugovića na jednoj lepoj i korektnoj meri, mislim da je bila utakmica vrlo korektna. Drago mi je da sa druge strane vidim Vladić i NATO. Mi smo nekad davno 90 godina igrali zajedno u Partizanu, da je tad počinjao i bio je jako talentovan što se poslije pokazalo i bio mi omiljeni. U tih svih mladih igrača on je bio meni miljenik. Drago mi je napravio lepu karijeru, mislim da je mogao još više da izvuče iz nje i drago mi je što uplovio u trenerske vode, mislim da može dosta toga da prenose mladim igračima svoje iskustvo, prevashodno iz Bundeslige, da je igrao i iz Španske lige i da je prenosi malo tog znanja. Vidim se da je sad preuzeo ekipu, treba ćemo vremena, želimo puno uspeha u daljem radu. A što se tiče naše igre, mislim da smo dobro reagovali posle za mene velikog šamara što mi smo dobili u kupu imaju taj bolj, ja to sad ne mogu da prevalim to preko jezika, teško mi je šta ćemo, takav je sport. Dobro smo reagovali, korektna utakmica, najzadnja korektna odmah sa 23 primjena gola i pokušat ćemo sad osobno dva dana da se pripremimo za to zadnje kolo u Novom Sadu. Mislim da smo imali jednu korektnu jesenju sezonu. Smo smo na ovaj terenu samo jedan bod. Dosta smo bolja voda dobili sa strane i mislim da smo ovaj prilike tamo da nam je mesto u prve četvrtke. Imali pitanje, momci? Ne, to je to. Hvala vam.